to je ono što smo mi od uvek želeli, da prenesemo i ono što je sačuvano sve do današnjih dana, da na ovakav reprezentativni način to bude i u jednoj takvoj velikoj instituciji kao što je UNESCO, da se nađu i naši dragulji iz naših običaja, iz naše kulture i sve ono što je vezano za ovaj deo našeg vrlo važnog dela bitisanja i života Bunjevaca. U svakom slučaju, ova iskustva su takva da sve što se odnosi na kulturno nasleđe, naročito na nematerijalno kulturno nasleđe, kada ga zajednice, lokalne zajednice prepoznaju, identifikuju, dokumentuju i naravno izlažu, prezentuju, da su to neke aktivnosti koje su neophodne da bi se ne samo u tim zajednicama, nego da bi se nekoj široj javnosti dočaralo i prezentovalo to kulturno nasleđe. U svakom slučaju, ne samo da pozdravljam, i nije samo fraza, ovo su veoma važne akcije i važni projekti da se sazna ne samo u zajednicama za bunjevačko narodno blago.